Nisam slučajno potencirao, apostrofirao to tvoje vignjeno vreme i tu atmosferu. Ti si je overio time što si rekao nekad bilo mnogo gledalaca, sada nema. Znaš ono da ništa ne uspeva kao uspeh Radnički ISPO iz prve lige, tako da Piroćanci su probirljivi kada je u pitanju fudbal, to dobro znaš, znaju da budu nezgodni, znaju da budu i publika koja je uz igrače. Sve ovo sam na neki način rekao da bi možda podigo neku odgovornost ili obavezu koja sledi na proleće kada je u pitanju i rukovodstvo kluba, kada su i u pitanju i ti i tvoji saradnici, ali kada su u pitanju i fudbaleri. Gledaoci će se vratiti, ali ajmo da se vratimo i mi. Pa, znate kako, da, ništa ne uspeva kao uspeh, ali opet ima i drugu stranu medalje, to kad voliš klub, kad si uz klub, onda si u svakom momentu, i kad je teško i kad je dobro, i nema tu mnogo biranja, i sad shvatam da je svakome lepše da gleda Radnički, eto, nabrao sam sad tu neke ekipe, ne znam da sutra dođe ovde Metalac ili Javor ili Sloboda iz Užica da igra, ili Novi Pazar, i ekipe koje dolaze bez njihovih podcenjivanja, ali opet računam da ako je gradski klub sa velikom tradicijom, ljudi vole klub i moraju ga podržati. Sad ispalo se pa se ispalo, nadam se da ćemo, eto, počeo od rukovodstva, ne nadam se nego sam siguran, i ovog stručnog dela koji mi budemo radili, da pre svega ovoj pauzi napravimo dobar posao, da se stabilizujemo, da napravimo dobar prelazni rok, da napravimo dobru procenu šta nam je od igrača potrebno i šta nam je neophodno da bi nastavili da bi probali da držimo što duže korak i u jednom momentu da premostimo ovo mesto na kojem smo, da odemo malo dalje. Razgovarao sam sa igračima, razgovarao sam sa ljudima koji su tu oko Radničkog i sve ističu da tvojim dolaskom se nešto promenilo. Nije moglo preko noći, ali promenila se atmosfera, promenio se način rada, promenio se pristup. Ja bih rekao da su i fudbaleri promenili što se tiče njihovog odnosa, napravljena je igra. Sve to je išlo postepeno. Ti još nisi znao imena svih igrača, a otputovali ste u Parać. Manje više. Ali ja sam rekao par puta, dobra atmosfera, samo mogu da nose pobede, dobra igra i rezultati u kontinuitetu, onda je to i onda je to prava stvar. Ako imaš neku ambiciju, ako ti takmičiš u nekom rangu gde si zadovoljan nekom sredinom ili samo održavanjem na tom nivou, onda to nije neki imperativ i onda ne mora da bude da samo pobede to donose. Pristup svakog trenera je drugačiji. I kolega koji je radio pre mene je imao jedan stil, ja možda drugi, da li je to njima sad više leglo, više prijalo. Ima i onoga da, to sam ja isto rekao u par navrata, da je ova ekipa sastavljana tamo negde do četvrtog, petog kola, da je moj dolazak poklopio sa dolaskom Stojke je debitovao na kad i ja u stvari u debitovao, on se vratio Radnički, imao je prvu utakmicu posle Islanda kad i ja u ovome Paraćinu. Neki igrači su stizali kasnije, neki su igrači propustili te pripreme i trebalo je tu neko vreme da se to sve složi, i to se stvarno otprilike složilo tu, možda kolo ili dva pre mog dolaska, jer su oni i ubedljivo dobili 5-0 dok je Rade, kad je Rade vodio tu jednu utakmicu u tako nekom prelaznom periodu, ali igramo mi za ovaj nivo više nego korektno, bar ja to tako gledam. I sad opet se vraćamo i na jučerašnju onu utakmicu i na neke utakmice, negde možeš da igraš bolje, uslovi su takvi, negde Pirotu uvek možeš da igraš dobro, ako si sposoban za to, uslovi nisu upitni, ali na gostovanjima je to negde manje ili više i to se vidi kroz rezultat. Sve te ubedljive pobede koje su dolazile ovde, a na strani je to negde manje ili više, ali bitno je da se donose ti bodovi. Gledamo i pratimo i vidimo kako i ovi naši protivnici, odnosno ovi ekipa, ne protivnici, nego ovi prvoplasirani na tabeli, donose te bodove s gostovanja sa 1-0 uglavnom, ali to je tako i tri boda su tu najvažnija. Ponekad iz penala. Ponekad iz penala, ponekad iz ovoga, ali generalno tri boda su to najvažnije i to se piše. Sad, kažem, opet, promena, svaka promena trenera donosi nešto. Da li je to na kratkotrajno, da li je to dugotrajno, to ovaj obično kažu, to je neki šok koji u prvom momentu daje reakciju. Dobro, kod nas je potrajalo i to je to.